koliko sam ti rekla, mužu moj, vreme je za ugraju, vreme je za izrasviju. Ali ti ne daš, služiš je kao pticu u kavezu. Eto, ti deca rekla, ubila si mi dete! Ja sam je ubio, i tvoji dosadni valovi i plijeni. Ubila je dosada, htjela si pravu priliku, hoćeš nekog princa ili ministra, hoćeš da utrostručiš bogatstvo. A šta si ti htjela dvorsku ludu? Zvali ste me vaše od debelo visočanstvo. Ovaj je vaš ugaš. Ma samo vesane! Dobro, uvek sam vam ja. Kamo sreće da si samo ti kriv, kriv sam i ja, što sam se rodio i htio da budem kralj. Pa ko će drugi biti kriv? Možda neka budala. Stanim vam na usuzi oceni na kraju. O, ti tamo budala! Straža, straža! Vodite ovu budaletinu i bacite ga lavo. Milosti, kraljice, nemojte lavo ima. Dobro, bacite ga tigrovi. Eto, uvek hvati neko kad nije ni kriv, a ni dužan. Doktore, šta nam je pametno činiti? Vaše kćeri, naši predstavnasljednici, treba... Šta treba? Treba je pošteno. A na gubi već jedan! Ruka, razumete šta hoćete? Evo ruka. Izvolite kralju, moja ruka vam stoji na raspolaganju. Odbi! Šta time želite reći, doktore? Dozvolite, vaše visočanstvo, da vam kažem prostim jezikom. Vreme je za udar. Ako to ne učini skoro, potpuno čuveno. Kuku! Poštovani kralj, cijenjena kraljice, dozvolite mi da se udam. Čuo si, hitno moramo našu mezimicu udati. Savjetniče! Klanjaš se vaše veličanstvo, bit će vera. I ovaj lud. Tu sam! Opaj Joši! Zadavit ću ga golim rukama! Stavi čoveka, nego je pošli da bude budala, nego da vidimo šta ćemo sa detetom, kako da je raspoložimo i nađemo priliku. Savjetniče! Ako vi mislite o vaše visočanstvo da sam prilika, slažem se, bit će vera. Čuvat ću vaše blago. Savjetniče, ne sumnjam da voliš blago. Pošalji glasnike u svih 7 kraljevstava i neka dođu najbolji zabavljači, artisti, muzikanti, mađioničari, vratit ćemo mi njoj osmeh na lice. Ko je najbolje nasmeje, bit će veran muž. Hajdemo, kraljice. Čuo si mi? Kraljeva je car. Lično da si otišao po komičare, a ja za to vrijeme da ne smeha. Nismo mi budale. Kako oni misle da smo mi budale? Koji je rekao budale? Ja sam najveća budale. Mam negdje diplomu za to. 3 puta sam išao po 3 puta u knjižnicu. Ovdje sam nego študa. Evo koga vam uči. Kako to sam ja? Ne mogu da ja. O, isti si to ja. Dozvolite, glupaci. Zar ne vidite da je to moja slika? Ministre, izvrši šta sam ti naredio. A ti ludo, ćeš mi pozvati izvod. Imam ideju vrlo. Čekaj, skoro kod vrata. Ha, tu si Tico, ko si ti šta radiš tu? Pa nisam htjela, znate, ja sam trebala da bila čuva, tako ali kad je rekao, a ja sam bila nezakala. Ovaj gluplji, ovaj gluplji od tebe, gubi se žepuca, a ti ludo požuri i ne zvore pomoga. Ako zaslužiš da ću ti kocki dušeće. Leti, plivam juri! E pa kralju, princeza će potrve ljubima. E pa kralju, princeza će biti moja, hteo ne hteo, samim tim je bogatstvo. Bogu moj, sin je htjela odrati, sve meni na pleće. Bolji da nisam vidio, da htjela loži, da htjela sotko, htjela loži, htjela umr. Teško mi, moj Bože. Moj gospodce, što se vi tako smutiti? Kao da ćemo bušati ti? A vi ste ga
suda. Da budeš 7 pesama, pa je ovo naš. A ja ne moram da ja apsurdno. Šta ti naš? Se mi to objavno. Kineski jezik. Šta mi kaže? Aha, sada se shvatio. Utišila si se. Nisi se utišila. Prošla si čaj. Nisi prošla čaj. Ušakala si se. Ne znam. Pa hvatiš loptu. Evo. Nećeš loptu. Pa da, lopta je dječak. Hoćeš lutku? Pa da, lutka je devojčica. Izvoli lutku. Što si ti neka razmažena plačka? Ja nisam plačka. Ja sam princeza Petruška. Drago mi je, ja sam Pera Ložač. I nisi mi neki, samo vičeš ja sam Pera Ložač, ja sam Pera Ložač. Pa šta ću kad sam Pera i kad sam Ložač? Ja, vić, od tala je glava. Da nećeš lutku, rekaj. Hoćeš pola žvake i sve skoro žvaka. Konova je vić. Neć? Pa što hoćeš kad ništa neć? Ja setio sam se. Pa hoćeš da plačeš? Ja da plačem. Gledaj. Ako me je poutala vatra šijem. Više će neko ti zove. Vadim! Mać, kujo! Opalite ga! Izvijete dalje, ne ja mač. Možete ga. Ko si? Šta si? Odakle si? Ja sam Pera Ložač. Vaš sluga pokojnik. Pero... Da sam ja jednog Peru! Gore ruke sam u telu! Gore ruke ga kaj kaže! Gore ruke kad pristaš da kaže. Šta ti radi ovaj klipan? Mezimice moje. Tata, ovak je za udvarom. Šta? Sam te bilo? Što ni kaže? Samo sam rekao da sam Pera Ložač. Aha, sada ne sme da kaže. Vodite ga u tamnicu, dajte mu nešto da jede. Budite ga u bočinim salatama i sokom od maline. Ako se bude opirao, naterajte ga da pojede sufle od čokolade i sladoleda. Šta se dogodilo? Kralju moj. Ništa, dušo moja, vreme je da raspoložimo naše čedo i nađemo priliku. Savjetniče! Evo vam vaše veličanstvo. Neka počne program za moju princezu. O kralju moj. Cenjena kraljica. Draga princeza. Znam kako ću vas nasmijati. Imam iznenađenje za vas. Gledajte. Ovo je najbolji i najsmešniji klobor na svijetu. Obratite pažnju na nos. Prava trupa. A šta kažete za pantalone? Kaže Oliver. A hajde Šarenko, pa kaži šta znaš. Petruška je, isplakala svaku suzu. Pad suza, pokvašila guzu. Tu ti Basako, jedan vidi šta si uradio. Kako sada da je ugasimo? Ti nije smiješno kad neko plače. Hajde pa kaži Petruški kako žangliraš. Uzmi 2 jabuke. E sad ćeš Petruškice leptirice vidjeti šta je mač. Tu pane šta radiš? Rekao sam da žongliraš, a ne da žderiš. Vidi. Ali ima griž, koja je kula. Uzmi drugu jabuku. Žderom. E sad ćeš Petruškice leptirice vidjeti kako se žonglira. Opet ždereš, što sam jabuke šepačka? Ništa ne znaš. Vidi kako je Petruška tužna. Dopala mi se njegova tačka. Za nagradu! Bacite ga krokodilima! Nemoj dušo, ne vole da jedu s pantalonama. U redu. Neka mu onda prvo skinu te gaćetilje. Hvala kralju, vrlo ste obazni. A sada vaše veličanstvo, dozvolite mi da vam predstavim mađioničara. On će nas gledati Petrušku do suza. Izvolim maravice Petruškice. Uvaženi kralj, cijenjena kraljica,
Dozvolite mi da vam predstavim Mister Trikonija, najboljeg i najverljivijeg iluzionistu, gutača bengalske vatre, tumača i čitača misli, hipnotizera, kaskadera, režisera i još mnogo kakvih hera. Kako je lepa i pametna stvar biti iluzionista i mađionečar. I šešira, ove vadi, prstima razne, obmane radi, mandara, dva šalane i tri bandara, zavedavam, hipnotišem, odrvezujem i ne dišem. Trikovima pravim čudo i stvaram se milion. Ja sam čarobnja, vidovnja, čudiš, pretvrću mat u malo greša. Miš! Ovaj se sam uplašio. Ne vredi, ni on je nije nasmejao. I šta sad? Ovo su sve samo brojke. Pardon, kraljice, ja sam kvalifikovana budala. Ostavi nas jedan života! Oštisti! Nemoj dušu. Pa luda će biti smiješna. Gledaj kako lud. Totalno izlapetis budaletis. Izvori budala. Imam utisak da me je neko zvao. Ne, imam nekog da me je uništio. U stvari, mislim, nemam ništa. Jer da imam nešto, to ne bi bilo ništa. A pošto imam ništa, onda nemam nešto. Ništa plus ništa je već nešto, a nešto plus ništa je pola nešto i pola nešto, a pola već nešto. Ako tu polovinu prodam za još nešto... Lesako, šta zabunjaš? Zvali smo te da uradiš nešto pametno. Da Petruška prestane splakati. Ako da uradim nešto pametno kad sam ja luda, Onda uradi nešto ludo. kako da uradim nešto kad nemam ništa? Misli nešto uradi opet. Evo, je dobro. Nije. Zar ne vidiš da je Petruška tužna? Uplašio si je. Ode ti glavu. Gde ode tu nje? Kladim se u tvoju glavu da je nećeš imati za 5 minuta! Pa rekli ste da uradim nešto. Sad kad sam uradio nešto, vidite li da to bude ništa? Opet se vraćam na početak priča. Ako iz ništa dobijem nešto, tu polovinu dvostruču i hoćete da mi uzmete sve, pa to nije fair. Ova je skroz lud. Bleso je! Prestani s tim ništa! Uprosi mi se na glavu s tim ništa plus nešto pola ničega. Poštovana glava kraljice, ja se nisam popala na vašu glavu. Na vašoj glavi nema ništa, jer da imam nešto, to bi već bilo nešto. U mojoj glavi nema ništa. Jel to hoćeš da kažeš? Da sam glupa? Kralju moj osim. Pa ne uzimaj sve srcu, draga. Pa mali interesantan. Kraljice, vi ste prvo rekli da sam se popela na glavu, a onda ste hteli da mi uzmete ništa. Tako znači. Sada ću ti pokazati posle kome vode na glavu! Zatvorite se! Šta vam je kad se nemojte, molim vas? Udigo me vas tehnika po tincari! Nemoj mi kad se različite, Zaradino! On je definitivno lud. nije luda, nije uvek luda, pa da se upire luda. Tako mi mesa iz stresa. Zašto mislite da sam blesa? Zato što ti jesi blesa. Pogledaj kako si blesav. Sve u redu, ludo? Kako mi zlata, tako mi se razra. Ode mi bubreg i 4 veka. Vodite ovu šebrstu bez uvreda u bolnicu kod ortopeda! Pa da,
savjetiću, pomeni se zovu budalovi, a mi odosmo na jelo u svečanu salu. Kane se to? Ne mogu da veram, ti si stvarno budalo. Aha. A kad te kraljica ne ubija, pozovi mi vračar zlost. Vračara! Zločesta! Luda te čuti, hoćeš da te kralj čuje. Svima ti kaši, ozvoje ćemo vidjeti opet neku podelu u tim noćima tmasnim. Govori, gorima mi spinje da nekog upropastim. Klanja se zločesta i treba mi mala usluga, baba roba. Malo se da će te koštati mnogo, šta je ti sredim? Zločkice moja, platit ću, nikad ti nisam ostao dužan. Nisi, a si zato uvijek bio ružan. Buda ne budala stvar. A ti, zločesta, ćeš mi napraviti na pitanje od kojih će svi da se smeju ko budala. Kao ja. Ti si savjetniča lud. Kažem ja, on mi je od početka bio sumnjiv. Hoćeš li ti zlatnik ili nećeš? Hoć, daj kaj svi, a ne ovo bez. Počet ću da pravim smešak, neka mi čaraznu tijegu donesu. Buda trk! A sada počinje magija, gdje mi je odgovija? Aha, tu. Abrakadabra, abrakadabra, 100 slepih. Ne. 100 slepih miša i rekodabra. Oko kabrana, sovine kanđe, sa buđave pomoranđe. Krv pevca, period, kukavice, žablja, crevca, sa 2-3 pijavice. Abrakadabra, nešto uništa i strah iz čara. Jezik od miša, dlake od mačke, pa sve to napako i naglavačke. Dobro, loše, lepo, ružno, sve neka bude grozno i grešno. Neka bude šašalo i smešno. Abrakadabra. Izvolim ti voda, meni pare tebi jave. Zbog zločesta i ludo, odnesi ovo i pospi po hrani. Izvinite, da treba djeva. Opet idemo se čuti. Nemoj ovdje da mi se mulaš. Mogao bi loncu da se skuvaš. Vi se kan da jedete. I zašto na kraju sam tomu sedite? Odrpanko, klekni pred buduće kralja, da ne bi od tebe napravio bogata. Nemojte kazati, nije bez ono ko nema čast. Idem da potražim lud. Potpisao se sebi smrtnu presudu. To si ti neki nadzor gleda, ima za muško beda. Opet ti, mislim vi. Samo se šetate i sami smijete. Šta ću kad moj dođu? Koja moja djela nadzebam, pa on ga isloži. Ti si mi mnogo tu. Osim toga, sad si odrpan i preko kras. Imaš velike uši ko kajas. Odelo na čini čoveka. Si čovek, sve u životu vidi izdaleka. Ja nemam ništa, pa sam srećen. Vi imate sve, pa se tužni i nesrećni. Šta vijedite kad se tako pametno glupi? Uglavnom toga da razmišljam i učim. Bolje je biti gladan, nego sit, a budal. Znači, ja sam debela. Jel to hoćeš da kažeš? Tata, mama! Šta je šokova tako? Jel to? Zira ovaj brnako. Opet mi se utvara. Rekao mi da sam ružna i rekao mi da sam debela i da imam velike uši. Ovo je navršilo svaku nevu. Moramo obesiti ovu peru. Vidite ovako, cijenjena kraljica, da je vaša čera lepa, tu nema sumnje. Da je zgodna, ni to nije sumnje. Da je krišćevno obučena, to se ne primeti. Ali da je nadmena, razmarna, uviš, tu nema ravne. A ti si ružan, smotan, neobadan i čaran i nepristan, Čelo! Isto tata ljubio, mama. Svako pokazuje pristojnost na svoj način. Gubi se drvosečo! Smestora si napustio dvor! Ljuči se dušu. Šta ti je mama skrivio? Ti da čutiš! Dozvoljavaš da ovakvi prostaci bređaju. Dođi, duša. Nije ni čudo što nam je dete palo u depresiju. Ne umeš ko otac da je zaštićiš od podanika. Za koga sam se ja udala 10
te zaprosi lično, princ Petron je od Šumazije. On je najbogatiji, najmlađi sin cara Prokopija. Aha, sam se vi zaludo raditi. Hoće, nema ovakve princeza na hiljade. Ovo je rodila majka, ili tako, čero? Jeste, mama. Savjetniče, gde ti je ta budala? Budo! Zvali ste me! Ja, čuj, slušaj, kada me izgledali! Neka počne program za moju princezu. Sad princeza imala puknja smeha, jer sam joj dala specijalne goste od plaka. Orkestar mogu. Nismo svirači, zavljači, svirači. Šta treba ti ispirati? Izvolite li neku veselu tačku za ovu raskvašenu plačku? Evo pare. Imamo sad da recitamo svi. 3, 4. A zašto da bude 3, 4, neka bude 1, 2, 3, 4? A što ne bi bilo tuš? A zašto da bude tuš? Ne volim se tuširači. Ne diraj mi drugari. Ne diraj ti mojim drugarima. Odbij tobe. I ti se ne mešaj. Hoćete li vi da pevate ili ćete da zevate? 3, 4. Princeza je uzina i na prozoricu nama. Da vidi skoka nama, da vidi skoka nama. Stop! Ništa ne valja. Samo ste još više rastužili. Jel vidite da nije ni užinala? Aj, doviđenja. A pare kako? Brišite! Pare daj pare. Pare nisu problem. Nek vam plati luda. Ludo! Gdje si? Ludo! Ne bi bio luda, čudo u pantalonama. Daj pare, bađo, keš na sumu. Šta je ovo ljudi? Ovi su skroz budi. Kidam! Uskrali. Ne znam kako napisati. Sve sam probao, a ona je i dalje tu. Jedino da pozovem plesačice, one će i sigurno izvamiti osmeh. Sad kažeš s ministrom? Ne mogu da verujem. Nije ovo SNS već. A u stvari, šta idemo? I meni je ovo dosadno. A ti, savjetniče, slušaj dobro. Ne budeš li uskoro nasmio, ode ti tikva od glave. Jel jasno? Ja, jasno vaša veličanica. Jao, ode glava, jao, misli glava, dok si još na načinu. Drnjeli sam, mrtali sam, a pa još uzeo mi. Stigla sam ja! Jao, moje srce. Jao, moja gustera. Sad ću da ti darim sve živo budaletina jednu. Umalo da rikne. Jesi li sipao prašak u jelo? Ne, sipao sam u piće. Sipao sam u gledski vodu. Ima da puknu od smeha. Jesi li siguran? Evo, možeš se lišto uvjeti. Straža, straža! Zvali ste me vaše ludo i čaknuto veličanstvo. Zapovedaj budaletina jedna. Jeste li izbacili iz dvora, noseti tvora? Prvo se čutvara onog smora. Malo smo ga opesili. Pa smo ga izbesili. Bravo, evo vam podukata čast. Čast, daj nam i ulje. Šta će nam ulje kad pokulje? Bravo, ludo, pa kako ću te nagraditi? Nagraditi. Trkom po kralja i kraljicu, vreme je da zvaničimo kralja u budućem setu. Kucno je čas da se dogodi smrt. A ja bih želao da mi kraljica bude žena. Biće. Trču po gozbu,
Ispred vas budući vladar stoji. Prvo ću vas naučiti kako se porez broji, zatim kako se novac broji, a onda kako treba svako da me se boji. Njegovo visočanstvo, kralj i kraljica! I priteza, proteza. Proteza. Ima usta koloteza. A nogi kanjuška! Savjetniče, koje sledeće za bar? Nije upalja, neću pasat! Uvaženi kralj, dozvolite mi da vam predstavim jednog odrpanka i poslanika, hrvatečku Peru! Peru Balaseru! Peru Banderu. Peru statore! Peru što je ne Peru. Peru Kalimero. Šta će sledeće vedeš? Poštovana kraljica, lepa princesa, otvaram jedan večerac iz okoline bačke. A on je baš van. Znao sam ja da je on izbačen. Hajde da mu pa naložim. Molim, samo da dođu muzikanti. Ko plaća, pitaju braća. Vadi novac! A i kad sam sinoć pošao ka Dunđanu, a i slučajno sam stao na bananu. Jedan, dva. A i slomio sam i nogu i njušku. A i pa sam pao na lepu petrušku. Jedan, dva. Bravo, bravo! Čuti kravo! Dobra pjeca. Tata, ovaj se opet udvara. Jo, to sve. Nije se. Ostao sam samo još ja. Gugni golube. Više liči na strahu, ima nos kroz pljošte do žlaku. Nije u redu da se vredim. Ako baš hoćete, kralj na glavu, ko bude mu? A kraljičina usta su kao najlon čarapa kad se rastegne. Čarapanka. Dušte me da ne umem od smeha. Luda izgleda kao kravni isprdan, Au, urediš. Original, gledajte ga. ni ti nisi bolja. Izgledaš kao WC šolja. Ajde, pokaži nam svoju tacku, pa idemo kod Pere u Bačku. Poštovani auditoriji, odnosno princezi, dozvolite mi da vam otpevam pesmu Princeza će biti moja ili ću pojesti jaja od noja. Ja. Kad je prva ideja. Princeza je prava plačka, da noć spava i noć čačka. I nije ti neka mačka, došlo vreme da se pljačka. Ona ima brdo zlata, ona ima 5 palata, ali kad joj rikne tata, pripašće mi raskoš svata. Bravo! Bravo! Pa, čero, došlo je vreme da se odlučiš. Bira između Pere i mudrog savjetnika. Ko će biti tvoj budući muž, a naš svet? Ko ti je više zagorito srce? Pa ne znam. Pera mi je nekako smotaniji, a lepši. A savjetnik mudri i ružni. Joj, kako da izaberem, koga da uzmem? Pera dobro loži vatru, a savjetnik je ekonomični. Pera iskreni, a savjetnik prepredeni. Dobro, neka to bude, neka to bude. Uzmi mene, uzmi mene. Pera! Pera! Šta sad ova smjena straha? Ostavi se da čujem. Poštovani kralje, dozvolite da vam mažem padvalu koji je savjetnik umesio. Kako? Naime, pokušao vas se obmanuti tako što mi sipao prašak sa smenje, samo da bi se dočepao vašeg bogatstva. A kako da znamo da je to istina što kažeš? Lako. Dadilja, moja dadilja, da!
Zahvali se mezimice, najviše princu Peri. Princu Daždu, Potere, princu Bačke palače. Prerušio se uložače jer smo znali da nam savetnik već duže vreme sprema podvalu. Zahvaljujući njemu, otkrili smo podvalu i sa svojom dadiljem pripremili zamku. Pero, prinče moj, Peto, ljubavi moja. Orkestar, šta čekate? Pa Bačka. Three.